Grubo procenjena, vrednost oduzete imovine Branka Jocića nije manja od 500.000 evra. Od Jocićeve majke Radmile oduzet je stan od 90 kvadrata na Zvezdari, kao i stan od 63 kvadrata u Loznici. Za vreme dok je njen sin bio na javnoj funkciji, postala je i vlasnica stana od 40 kvadrata u Šapcu, koju je takođe oduzet. I Jocićevi sinovi, Marko i Mateja, ostali su bez stanova. Jedan bez stana od 107 kvadrata u Pančevu, a drugi bez stana od 90 kvadrata u elitnom delu Novog Sada. Jociću je pored nekretnina privremeno oduzeto i 12 skupocenih ručnih satova, među kojima je jedan model čuvene ženevske manufakture Patek Filip. U toku je preuzimanje nekoliko nekretnina i ručnih satova. Sve imovina po našoj proceni koja je predmet oduzimanja i u vrednosti negde oko 500.000 eura. Jedna od nekretnina nalazi se i van Srbije, tačnije na teritoriji Crne Gore, ali s obzirom da imamo potpisan ugovor o saradnji sa Crnom Gorom, očekujem da ćemo u tom delu imati i realizaciju. Branko Jocić i njegova familija obogatili su se dok je Jocić bio direktor preduzeća zaduženog za upravljanje državnim putevima i bliski saradnik bivšeg ministra za kapitalne investicije Velimira Ilića. Kom penzioneru? Jociću, Jociću. Vaša funkcioner, vaša partija. Pa kako objašnjate da neko koji je bio direktor jednog javnog preduzeća ima imovinu vrednosti od 700.000 evra? Slušajte, sud je preuzeo ingerencije da to reši. I očekujemo da sud to reši kako valja. Ja ne štitim nikoga ko je bilo šta uzeo. I niko nema zaštitu ako je uzeo nešto tuđe i nezakonito. Nemanja Nenadić iz Transparentnosti Srbije ističe da su zloupotrebe javne funkcije pre svega pitanje mehanizma javne odgovornosti. Nenadić insistira na javnosti u radu, polaganju računa i kontroli. Prvo je pitanje da li oni nekome polažu račune za svoj rad. Kad je reč o javnim preduzećima, recimo, tu postoje naravno godišnji izveštaj, oni prođu i nekakvu vrstu revizorske kontrole takođe. Međutim, pokazalo se makar do sada, čini mi se da je to prilično očigledno, da ti mehanizmi nisu bili dovoljni i da ima previše skrivenih informacija o njihovom radu, a premalo neke suštinske kontrole. Branko Jocić je u pritvoru od 9. marta ove godine zbog sumnje da je sa saučesnicima izvršio krivična dela davanja i primanja mita, zloupotrebe službenog položaja i pranja novca.